aplikaciju Stop Bus Plus. Izvolite, performans počinje. Zašto ne staviš? A idemo odavde. Ajde, radi. Hoćeš plavu ili crvenu, bre, pitam? Plava ti je bolja. Aj, plavu zbog belog. Crvenu za crno. Čuvaj crvenu za tamnije. Can I have your free t-shirt? That's great. You should bring your own t-shirt. Yeah. Huh? You wanna label it? No man, don't worry. Just put it on the back. Just put it on the back. Evo, počet ćemo svaki trenutak, čekamo live stream da se pusti. Uvijek imaju neki ljudi koji prate preko interneta, znate kako je to ono. Svi na Facebooku lajkuju, neko dođe, neko ostane za monitorom, a neko ga je... Imamo, evo, gospodin Nebojša. Evo, ukratko, Nebojša će vam reći šta je njegovo iskustvo sa komunalnom policijom u Beogradu, zbog toga što se vozio s kartom koju nije mogao da dopuni. Evo, izvoli, Nebojša. Dobar dan, pozdrav svima. Pa upravo je rekao da nisam mogao da dopunim kartu, a nisam htio da se šercem. Znači, ja kad sam njih vidio, mogao sam da izađem. Međutim, htio sam da podržim dalje jer me čekala ćerkica. Trebali smo da idemo na bazen i bila vrućina i upošilo se dete, znači nisam mogao da javim. Mi smo dozvolili, u stvari, ceo autobus je stao na moju stranu. Rekao je, pustite ljude koji hoće da kupe kartu da idu dalje. Oni su rekli da mora da se izađe, ali čak nisu ni čekali da izađem, nego su odmah pozvali batinaše. To je bilo nekoliko komunalnih policajaca, među kojima su dva najgora, koje će se zadati, znači kad budu na sudu, tako dalje. Oni su odmah počeli da me tuku još u autobusu. Građani su inače prvi put u mojom životu su bili svi na mojoj strani i svi su bili protiv tih zločinaca, mogu da kažem da su zločinci. Ali nije ništa vredilo, oni su se svi bunili, ali oni su me davili, vukli, znači izvukli su me napolje, stavili su me listice, kao što vidite, vide se tragovi od listica još. I sad, po logici stvari, ako vi nekoga hoćete da smirite, s razlogom ili bez razloga, vi mu stavite listice i to je kraj, jer tako, on je smiren i on ne može, on ima ruke na leđima i ne može ništa da radi, ne može, da hoće da vas tuče, on ne može. Odnosno vidite da ja nisam ogroman, tako dalje. Međutim, to nije bio kraj, to je bio početak ogromne torture. Znači, ja to ne kažem zato što sam ja to doživio, ja sam to vidio i ranije, ja sam doživio neke stvari za vreme Nožića, ali to je bilo smešno u odnosu na ovo sada što je bilo. Znači, ta je tortura tek počela i ta tortura je trajala 3 sata. Znači, oni su mene, posle došlo još nekoliko, tu je bilo prvo 4-5, pa su pozvali pojačanje, valjda je bilo, valjda su mislili da sam Chuck Norris ili šta, ne znam, nemam pojma. Pozvali su pojačanje, čak i Zemano su neki došli i svi su me redom šutirali. Što se tiče uvreda, mislim, ja zaista nisam sujetan, uopšte ne razmišljam o uvredama, ali oni su mene šutirali, vukli su me za kosu, udarili svuda po stomaku, nogama, po očima, svuda su me, znači bacili su me odveli su me iza one benzinske tamo stanice, da me ljudi ne bi gledali, da ne bi ljudi gledali kako me oni tuku i tukli su me svi redom, znači oni koji me nisu tukli, oni su davali podršku, niko nije jednom momentu nije rekao ljudi nemojte to da radite. Znači oni su mene tukli 45 minuta, prvo su me tukli znači u autobusu i ispred autobusa na stanici jedno 10 minuta, pa smo poslije tukli nekih 40 i nešto minuta iza benzinske pumpe i to još nije bio kraj. Oni su mene posle stavili u džip, ali sve vreme su mi pretili. Stavili su mi u džip i sve vreme su mi pretili da će tek u džipu da me sredi. I onda su mi u džipu i sve snage udarili, vukli su mi ruke na gore, a kad imate ruke znači na listicama, listice na rukama, znači to strašno boli. Tukli su me sve snage po glavi, znači nisu me tako tukli da se to nešto vidi, da ostanu vidljivi tragovi, nego su svesno i namerno me tukli tako da se tu vidi samo tragovi listica i nešto malo greblotina.
Znači, naravno, padali su, znači, vodili su računa, znači, svesno, da se to ne vidi, da ne bi se videlo, znači, negdje na sudu, da ne bi bili neki tragovi i tako dalje. Znaju kako da biju, da se Da, ali su sve vreme govorili, otvoreno, smijeli su, bili su zato cinični i sve mi su govorili, eto, da radimo ovako kako su nas učili na obuci. Znači, to je trebalo imati vožnja do policijske stanice u Borči je trebalo nekih, oni su išli namjerno u krug. I sve mi smo udarili sve snage po glavi, možete zamisliti da nismo udarili pesicom gdje bi se onda pojavili čovjeku. Udarili smo otvoreno šakom, a to isto tako boli, razumete. Znači, oni su mene pik 20 minuta udarili sve snage po glavi i svuda ga su mogli i vukli su mi ruke na gore, što meni su ruke i sad me bole ruke i još me pucaju ruke, tako da. Znači, to je bio, još nije bio kraj torture. Oni su mene odvukli u policijsku stanicu u Borči. Za policajce u policijskoj stanici u Borči ne mogu da kažu da su bili takvi, ali su ih podržali, nisu ih ni sprečili. Znači, tortura se nastavila. Ja sam znači bio 3 sata sa lisicama na rukama, nisu mi davali vode, nisu ništa, ali su sve vreme se smijali i govorili su, tačno se videlo da su oni određeni kao batinaši, da tuku građane, da bi građani vjerojatno napašili, da bi ih terali da što više znači plaćaju taj prevoz, znate. A zna se da to ide privatnicima. Znači, ja sam se, ne znam, vjerojatno ste gledali onaj film Mela Gibsona o Isusu Hristu, ja se sad tako osjećam. Znači, bukvalno kao na Golgoti. I to je nešto vjerojatno, ja sam doživao to za Jelena Miloševića, ali to je bilo smiješno, oni su posle mi, ti policajci su mi se izvinili, platili su mi, dali su mi soki kafu, tako da to je bilo smiješno odnosno na ovo. Ovo je bilo neviđena tortura, neviđena, znači psihofizička, a ne govorim o psihi jer to nije bitno u suštini, kada vas neko udari se snage po glavi, i to bez razloga, znači ja sam se razmišljao, da li je moguće, možda sam nešto uradio da ne znam, možda sam nekome od njih ubio nekoga, a da ne znam. Znači možda mi samo meni sad sveti, ne, vjerojatno ne, znači jednostavno to su neki svesno određeni batinaši od strani nekoga, a to je vjerojatno od samog vrha komunalne policije. Eto, znači to se vidi da je neko, oni su stvarno bili totalni sadisti i ponašali se kao psihopate. Znači bilo njih 10-ak i svi su bili, nisu svi koristili silu podjednako, ali svi su davali podršku. Znači niko nijedan moment nije rekao, nemojte to raditi. Evo sada se osušila usta za 5 minuta, a možete misliti šta se dešava kad vas tuku 3 sata i ne daju vam vodu. Jedno smo mi dopustili da telefoniram ženi u stan, da kažem da ode pomalo, da se ne uplači, da dete ne stoji nekoliko sati na 35 stepeni. Jedno smo mi to dopustili i to mi je dopustio policajac iz policijske stanice Borča. Znači to je nešto što se ni na filmu ne viđa, a ovo je odlično što se mi ovako organizujemo, treba nas bude što više. U stvari ovo je borba protiv fašizma. Znači, iz bilo kog ugla da gledate, da li iz levog ugla ili umereno desnog ugla, znači ovo što oni rade to je čist fašizam. Ja sam imao 47 godina. Znači, živo sam za vreme Tita i posle Tita i za vreme Miloševića i sve države Srbije. Ovo nikada nije bilo. Ni u prevozu, ni u državi, ni u sistemu, ni u gradu, nigde. Ovo je nešto neviđeno, ovo ne postoji ni u jednoj državi, ovo nije u Afganistanu, verujte mi. Znači, ovo su strašne stvari. Mogu samo kažem, borite se ljudi, borite se. Ima ona pesma koja je bila hit. Evo, izvolite, evo da malo ja preko. Moje ime je Dimitrije, ne govorim prvi put, vidjeli ste me možda i na prvom procesu na Studentskom trgu, a prošloga vikenda, vezano za upotrebu komunalne policije u nezakonske svrhe, jer verovatno da nije po zakonu ovo što komunalna policija radi. Ne znam da li je neko slušao, u popodnevnim satima je bio intervju na Beogradu 202. Mlada novinarka intervjuisala, bio je dan komunalne policije i ona je išla, provela je sa njima ceo dan, intervjuisala i policajce i žene policajce, ali je razgovarala vrlo dobro i vrlo ozbiljno, razgovarala sa načelnicom komunalne policije, ja sam zaboravio ime toj ženi. To je jedna gospođa koja je bila ovako vrlo raspoložena da razgovara sa tom mladom novinarkom, izuzetno ljubazno je izlazila u susret, odgovarala na njena pitanja, sve dok mlada novinarka neiskusna nije rekla da li mogu da vas pitam nešto i za ovaj Bus Plus. I u tom trenutku je načelnica reagovala izuzetno neprijatno, a prosto je počela da viče na tu novinarku, da ona ništa neće izjaviti o tome i da isključivo mogu o Žegoviću
iz gradskih vlasti da pitaju za tako nešto. Znači i ona je svesna bruke i sramote koju njena služba trpi, ali je i deo i saučesnik te bruke i sramote i zbog toga sa novinarom nije htjela ništa da priča. Toliko od mene. Želim nešto da vas pitam prvo. Ko se ovde švercuje? Ko je ovde siromašan pa se zbog toga švercuje? Oni nas optužuju da se mi švercujemo zbog toga što smo besni. A sad ću vam reći nešto o tome koliko smo siromašni. Za oni koji nisu upoznati, juče prekuše je umro 47-godišnji Branislav iz Kikinde, koja je žrtva apsolutnog siromaštva i gladi u Srbiji koje se nerado priča. On je poslednjih 10 dana života prodao na najstrašniji mogući način, puzeći ispred svog ruiniranog stana od 15 kvadrata, bez struje, vode i prozora, jedući samo travu i moleći za pomoć. Želimo da skrenemo pažnju ne samo na ekstremni nivo siromaštva koji postaje učestala realnost ljudi u Srbiji, već i to da je njihova patnja rezultat nemara i neodgovornosti socijalne politike u zemlji. Ono što je neprihvatljivo je da je Branislavljeva smrt svakako mogla da se spreči. Centar za socijalni rad i opšta bolnica u Kikindi su bili upoznati sa problemom. Komšije su par navrata informisale javne ustanove, ali su one odlučile da ne odreaguju i spreče agoniju umirućeg čoveka. Konkretno, opšta bolnica u Kikindi je neuhranjenog čoveka odbila da hospitalizuje. Zašto? Ono što dodatno ljuti je da su rukovodioci ustanova ne osjećaju odgovorno za ono što se desilo. I to je pitanje zašto. Da se ne zavaravamo, tragedija se neće završiti na Branislavu. U Srbiji se trenutno 31.400 duša hrani u narodnim kuhinjama. Od toga 9.940 su deca i zavise od milosrđa. I to nije najporažavajuća vest. Ljudi se hrane u narodnim kuhinjama, dobijaju samo po jedan obrok dnevno, 5 dana u nedelji, jer preko vikenda te kuhinje ne rade. Sramota, bre! Za 70% njih to bude jedini obrok u toku dana. 12-godišnja Anđela iz sela Taskovići kod Gadžinog Hana je još jedan primer osobe koja je jedini obrok tokom dana dobije iz narodne kuhinje, baš kao i njeni roditelji, baba, deda i 2 mlađe sestre s kojima živi. Anđela kaže da je dovoljan jedan obrok dnevno, da nije gladna, da im ponekad pomažu komšiji, da su navikli na uslovi u kojima se prvi put jede oko 14 sati, a deo obroka ostavlja za kasnije. Ova je realnost ljudi koji su verovali u političke promene u Srbiji, koji su u prošlosti hvalili da može da nahrani celu Evropu. Sa druge strane nam je jasno da apsolutno siromaštvo i glad i dalje nisu na listi prioriteta ove države uopšte. Glad nije bila tema predizborne kampanje ni jedne od stranaka. Oni kao da ne znaju da u ovoj zemlji postoji gladni, da postoji žedni, da postoji ljudi bez krova nad glavom. Ako se vlast ne osjeća odgovorno, da li se mi osjećamo odgovorni i da tražimo objašnjenje i pravdu za Branislava i ostale žrtve tranzicije? Krenula je jedna kampanja, više grupa je trenutno vode sa jednim jedinim ciljem, da se izborimo za pravedniji saobraćaj, da ne dozvolimo ovu torturu koja se svakim danom svima nama nameće i čiji smo svedoci. U odnosu na ono što smo prošli put kad smo se videli pre 10 dana, mi smo napravili malo dužu pauzu, sad će skupovi biti verovatno na svakih nedelju dana, znači sedmično. Mi smo saslušali predloge, inicijative koje su tada iznesene, bilo nam je potrebno da malo pripremimo sve to, da sav taj input koji smo dobili prosto proanaliziramo i da ponudimo neka rešenje i korake dalje. Mi se ovde nismo skupili samo radi folklora i radi protestovanja, znači ne očekujemo da budemo jedno društvo za proteste i mitinge
koji će se završiti samo na tome i da je to cilj i svrha naših dolazaka, danas i u buduće. Ono što je cilj je da sprovedemo neke konkretne mere koje će se odraziti na naš svakodnevni život i koji će vlast prosto morati da usvoji i neće moći da se ogluši o to. Današnji skup smo malo osmislili na više načina. Nekoliko naših prijatelja, a možete se i vi slobodno javiti, će malo da iznesu neka svoja zapažanja, ono što su doživjeli u saobraćaju, čisto da vidimo šta se dešava. Ko prati internet može stalno da vidi da se neprekidno tweetuje na društvenim mrežama, da se objavljuje šta se sve dešava u gradu, gde su se sukobili ljudi sa kontrolom. Bio je slučaj da su bukvalno ljudi fizički nasrnuli i isprebijali kontrolu tamo negde na stanici 101, kako se zove negde negde na periferiji grada. Naravno, mi nismo za takve metode, ali to sve govori koliko su ljudi rezignirani svim ovim što se događa i da to nije jedna zdrava atmosfera, da prosto odnosi među nama i među tim ljudima koji rade, jednostavno vlast ovim sistemom nas sistematski truje jedni protiv drugih. Znači moramo da shvatimo šta su vrednosti, u kakvom gradu želimo da živimo i da sve ono što želimo da uradimo, ne treba da nam drugi kreiraju rešenja, nego da shvatimo da mi imamo snagu da kreiramo rešenja kako mi smatramo da je za shodno i kako u našem najboljem interesu. Mi smo pre 10 dana formulisali neke zahteve na osnovu svega onoga što smo prosto iz iskustva videli da se događa. Ti zahtevi su raznoliki, mi ćemo ih uskoro ponoviti, dosta su eksploatisani, manje više se o njima zna. Ono što ću... Tim grupama neka ostave broj telefona kraj u kome su. Ne treba nam adresa, ono, bukvalno, nismo mi tu da skupljamo podatke, nego da znamo da u vašem kraju napravimo punktove. Jer je logično da skupljate tamo gde su vaše komšije. Punkt možda se napravi gde je bus plus, gde čekaju naše putnike. Kamperi, ništa se ne brinite, misle ljudi na sve, naravno i to. Upišemo kako se zove sektor i sve ostalo i onda ćemo posle kasnije vaš broj telefona i sve to. Vidim da nema neki upotrebu. Ima on. Nema upotrebu. Možete počitati tešku da. A, pišete, onda možete nastaviti da pišete sve. Kako se zove? Ovo sve finansiramo iz sopstvenog džepa.